Hoćemo tehnička slova. Ajde, ništa si ozbilji se. Eto, napiše mi Radić ovdje da potpiše mi to. A neće baš tako lako. Nemoj me zezati, čoveče, ne smije zakon. Ne smije zakon. Pa ti lepo kaže, nemoj pisano. Nećemo da pravimo... Popraviti svinjariju, čovječ. Koju svinjariju, pa šta ne smije? Pa čega mogu se potpišati? Pa ne može, ako se potpiše kao čovjek, ko neće daću ti osjećak, brate, daću ti pečat. Ovo pa stavi otisak. Nume da piš. Stavi otisak po nume. Da me zezaš, koji džak. Dovoljno sad. Dovoljno. Pa mi poništava celu knjigu zbog tvojeg neozbiljnosti. Ja ti potpišem knjigu. Pamet. Neću da potpišem. Kažem ko čovjek, on sve radi što. No sve nešto. Ti mene piše da potpišem, nisam ja bre majmun da potpisujem ako mi ti kažeš. Mora zakon postoji. Zakon postoji da si srećan. Postoji zakon i za ovo mora se me ne pisme. Da potpišem ko ja hoću. Jel ovo je slovo? To nije potpis. Kako nije? Kako nije? Ovo je štampano slovo. Ali nije potpis. Šta nije? Šta nije? Potpiše ovo, hoćeš sljedeće. Pa čeka sam da potpišem, to je možda problem, da hoću ili neću. Ajde, nemoj zezati. Daj, nemoj se zezati. Se malo je kraj njih. Ti mene tu namatiš. Jebe, pa šta ne kupim ovu špilu, koji će mi ovo čao? Šta će mi ovo? Što ti kupiš to? Ne kupi ti na doželja, ne kupi na doželja. Ovo baca, be, bok se jebe, ovo treba kupu. Valja na vas malo pare. Sve. Evo, ja ti sad ne to, ne. Emiraj ga, čuje, eto. Ubijte naruče, naruče! Ne daj joj on tam propom! Hajde, kumo, potpisali se to! Sad gledaš svoj! Ovo moji šorci, bre, bili, jebote. Prenesi ženu preko praga! Stani se, idi! Hop, hop, hop! Snimi ovo, molim te, ovo mora da snimiš. Mene vezali vrate! A nije domaća televizija. Podiži mladi. Razbi mi noge, da si normalno. Gdje ste? Sad mora idemo došli s ovim nekom.